radi na čelu je alternativa, evo duha, nemrete vidići, ne. Sad pogledajte ovo. Znači, sad joj stavite ruke, sad ćete vidjeti ovo. Možete sad, ajde. Ništa. Ili je laganija? Da. To sam obećao da ću vam demonstrirati. Rekli smo u emisiji da ono što rade ovi duhovi kao egzorcisti, onaj zahvat na čelu s palcom, ne idem sada, jel? To je, nije dobro raditi. Da to energetska metoda i alternativa, da to nije ništa čudno. Mi smo išli kontra, nismo išli ljude bacati na taj način, mi smo išli njima skinuti ti lažu da je osoba iza njih digna. Ajde probajte dignuti malo. Sada ispustite. Ide teško. Ajmo probati sad. Ili možete staviti ruke. Ili je laganija. Pogledajte koliko je laganija. Ana Marija. Gledajte Ana Marija, treba. Teška kategorija. Znači, opet pokazujemo ono što rade oni egzorcisti s palcom dolje. Vidimo kontra, idemo s palcem gore. Probajte dignuti Ana Marija. Moću ja to možete ići. Probajte dignuti Ana Marija. Možete pokušati. Ispod. Ispod, isto, stanite ispod. Pa, da. Ja da krenete me gura, dignite me. Je, čuju, stvarno tražiš nešto. Čete vi probati? Ne, ja sam i došla jer s rukama ne mogu ništa. Samo vam se čini da sam prešla. Malo slaba i na nogama. Sad će probat Lili. Neće me. Nemojte se napresiti, ti si kišni. Sad dolazimo do onog fraja Iva Pavić. Samo ja nemam s palcom dolje da ne ubijem ženu. Možete li mi staviti? Koliko vam je bila plaća? Laka. Jesam lago? Ja li da, ja imam zapravo 40-ak. 40-ak. Sam lago? Pa ne, nikad. Moji dragi, sve jedno vam je oštećno. Još snimaš, molite, pusti u kameru. Ako ne stignete kod Frajive Pavića, možete kod onog Alena Nazarića. Isto vam se piše, tamo sa duhom svetom, tamo sa zvijedom. Ovo koji krive dobil, kaj? Da, ono koji razvoj. Ovo sam vam obećao u emisiji Snagom srca, a ovo vam je istina. Evo vidite, reži to.